Dobro, Marko. Ja ovu utakmicu svrstavam u one koje mora se odigraju. Prvenstvo je tako, ekipe su različite. Bili smo tu uvek negde na 18-20, pa smo onda malo padali, pa si onda uvodio ove mlađe. Dobro. Mislim da utakmica koja je upravo bila za tako nešto. Tako, mislim da je sasvim dovoljno ovoliko razlike. Bitno da nije bila egal završnica i bitno da smo pokazali svu svoju snagu još u prvom poluvremenu, još u prvoj četvrtini, da kažem da smo u dobroj formi. Morao sam da iskombinujem neke igrače, videli ste Borko Đorđević na poluvremenu išao na tuširanje, da je ima temperaturu, da je Skans bio bolestan, imali smo dosta problema prva. Tek prva utakmica Petra Balovića, da kažem, i njega smo morali postepeno da uvedemo. Mlađi igrače smo trebali postepeno da uvedemo i sve to imalo dosta problema i minutaž da se, pritom je sve to negde unaz pozadi u glavi, da imamo tri teške utakmice sledeće, da trebamo i da nešto i da sakrijemo, a nešto i da odmorimo neke igrače da bi bilo sve kako treba. Čestito bi ekipi Žitišta na fenomenalno utakmici, na feri korektnoj igri, poželio bih puno sreće. Borbeni momci. Tako, borbeni, igrali su do zadnjeg napada, videli ste, oni prosto tako igraju i nadam se da će da ostvare sve svoje cilje. Bio je tu sportski direktor? Jeste, tu je sportski direktor, evo ga, ne znam, to morate sa njim da vidite da li je zadovoljan igrama. Sad ću ga pitati. Znači, to on najbolje zna da li je zadovoljan, evo ga, prvi put i sigurno smo pobedili. On je veliki pozitivac i veliki pobednik, tako da je ova utakmica morala da ode na pobedu. Od ponedeljka se misli okreću ka Kragujevcu. Tako je, od ponedeljka idemo već, razmišljamo za Kragujevac. Tri teške utakmice, da kažem, Kragujevac u gostima, pa da nam dolazi zdravlje, pa idemo u Smederevsku Palanku. Tu se rešava dosta dela prvenstva, da kažem. Mi smo skoncentrisani, u dobroj smo formi, sigurno idemo utakmicu po utakmicu, idemo da pobedimo Kragujevac. Neka je zdravlje. Samo neka je zdravlje, ali tako, zdravlje. Tako, neka je zdravlje. Naše zdravlje. Ne Leskovačko. Ne Leskovačko.